Halo! Gdje si, Lukica? Kad pogledamo, ovo je sve mnogo zaraslo. Zašto to ljudi nisu očistili? Šta misliš? Pa ne mogu, Ivana. 25 godina je prošao od rata, a vidiš kako je to sve, koliko stavala je to. To sve ništa nije bilo. Sve bilo čisto. Da. A 25 godina je puno i ne mogu ljudi, jednostavno, financijski to ne mogu podnijeti. Prodavat neće. Zašto? Pa neće, prodat ne može. Pa ja prvi od sebe krećem isto, tako da nema šanse da bi prodao, jer to je neprocjenjivo blago. Znači, tu sam se rodio i to sam naslijedio i to je nemoguće prodati. Reci mi, da li bi bio ti spreman dati meni zemlju na zakup? To znači posuditi meni tvoju zemlju, da se zemlja očisti i da počnemo saditi organske produkte. A joj, to je ideja, to je odlična ideja. Hvala ti. Da, ja bi pomogu ako je moguće. Bilo bi veoma drago. Da. Dobrodošao u moj tim. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Kad ćeš doći? Ostajem. Ajme.